Predstavnici gostujuće ekipe, Igor Todorović trener, Andreja Stevanović igrač. Najprej reč ima igrač Andreja Stevanović. Andreja, izvoli tvoj komentar. Prvo, pre svega čestitao bih domaćinu na fer i korektnoj igri. Za nas možda jedna od najtežih utakmica u ovoj sezoni, baš iz tog razloga prvi put, to i kažem, zbog skraćenog rostera koji smo imali. Uz nama jako bitna dva igrača, njihovo odsustvo je malte ne bilo nemoguće nadoknaditi danas, to su Dumić i Katić, dva najiskusnija igrača, playmaker i centar od kojih sve pokreće, od kojih nam dosta toga zavisi, međutim, iskreno da budem, očekivao sam da ćemo manji otpor pružiti ekipi Vršca, to je da će Vršac doći do lakše pobjede. Opet kupili smo se, napravili smo neku reakciju, dobro smo spremili utakmicu, dobro smo trenirali cijele nedelje, bili smo vredni za Badnji dan i za Božić i čini mi se da nam je to uz neku malu nagradu i došlo sad. Nas čeka jako težak period. U bliskoj budućnosti igramo utorak, četvrtak, subota, nedelja, već ne znam kako ide i na nama je da se vratimo kući što pre, da se odmorimo, oporavimo i da zaboravimo ovu utakmicu, da se okrenemo na sljedećeg protivnika i pokušamo da uđemo u neki niz pobjeda. Hvala, Andrija. Trener radničkog Igor Todorović ima reč. Izvolite, gospodine Todoroviću, vaš komentar. Čestitao bih prvo ekipi Vršca na bitnom trijumfu. Nadovezao bih se na ovo što je Stevanović govorio pre par minuta. Za nas je ovo bila jako bitna utakmica, ali u nekom delikatnom trenutku. Večeras, kao što ste i mogli sami da vidite, igrali smo bez Katića koji nam je sigurno stup odbrane i napada što se tiče dubine terena i svojim znanjem i iskustvom sigurno da nam je dosta nedostajao na večerašnjem meču. Filip Dumić kao prvi playmaker koji ima problema sa koronavirusom još uvek ima status igrača koji treba da se čeka dok se ne bude oporavio maksimalno. To naravno ne umanjuje pobedu Vršca večeras. Verovatno da bi nama olakšalo na večerašnjem meču, jer smo zaista loše otvorili ovu prvu četvrtinu gde smo dozvolili ekipi Vršca da se odvoji već na 16 poena razlike i onda u toj nekoj skraćenoj rotaciji gde smo jurili praktično čitav meč, u nekom trenutku smo i stigli na neku prihvatljivu razliku, ali u ovoj rotaciji bez playmakera, bez prvog centra nije lako dobiti ni jednu ekipu, a kamoli u gostima ekipu Vršca. Čestitam još jednom ekipi Vršca na pobedi, no ono što nas očekuje to je zaista jedan paklen ritam, već u utorak igramo utakmicu kupa protiv Mladosti Zemuna, pa smo u četvrtak za ostali meč igramo na Zlatiboru i onda u nedelju nam dolazi ekipa Novog Pazara. Naravno da ćemo se truditi i spremati svaki meč pojedinačno. To što nas očekuje, verovatno očekuje i druge ekipe. Imali smo taj problem sa koronavirusom, kao što su imali na kraju krajeva i svi drugi timovi. Samo je u ovom trenutku nezgodno za nas, ali svi su manje više prebrodili te stvari. Ja se nadam da će nas pre svega zdravlje poslužiti, jer to je najbitnije, i da ostanemo na pravom koloseku, da probamo da vratimo malo to samopouzdanje i da u narednim utakmicama budemo bolji protivnik i naravno da dobijemo što više utakmica do kraja sezone. Toliko da. Hvala lepo. U drugom delu konferencije sa nama su predstavnici domaćeg tima, Bratislav Jeković igrač, Vlado Lučić trener, najprej reč ima igrač. Bratislav, izvoli, tvoj komentar utakmice. Pa ništa, dobroveče svima. Pre svega, čestitao bih svojim igračima na zasluženoj pobedi. Nama je izuzetno bitna pobeda da se odvojimo nekako sa dna tabele, koja nam, po mom mišljenju, ne pripada. Oni su došli oslabljeni na igranje dva izuzetno važna igrača, mi smo se na to spremali. Saznali smo, bukvalno, pred početak utakmice neće igrati i to je dovelo do određenog pomeranja u našim nekim taktičkim zamislima, ali uspeli smo da ono nametemo naš stil igre, što se vidi kroz prvu četvrtinu 33-17. Kasnije sve oni su nas izbacili malo sa tom zonom kombinovanom odbranom. Mi neke otvorene šutove nismo pogađali, ušli smo u neku blagu nervozu, ali
uspeli smo da privedemo utakmicu kraju i što najbitnije da pobedimo i mi se okrećemo dalje našim obavezama u prvenstvu, igramo protiv Slobode, idemo naravno na pobedu i vidjet ćemo šta će biti dalje. Hvala. Hvala vam, prije sam. Reč ima trener Vršca Vladimir Lukšić. Dobro večer. Pozdravljam sve prisutne. Ja sam zadovoljan večeras samo pobedom. Jedino što je dobro iz večerašnje utakmice, to je pobeda. Znao sam, evo što rekao i Bratislav, mi smo bukvalno kada smo došli u halu saznali da njihova dva najbolja igrača ne igraju. Igrao sam 100 ovakih, mislim vodio 100 ovakih utakmica gde pogledate da su dva igrača, nisu došli da je tamo na drugoj strani 8 igrača i bukvalno to je nepisano pravilo da psihički ne možete. 5-10 puta smo bili na 20 razlike i onda se ekipa vrati na 10. Mislim da pobjeda, ne mislim nego pobjeda nije nijednog trenutka dolazila u pitanje, međutim ta opuštenost nije uspela da se iskontroliše. Međutim, jako važna pobjeda za nas. Mi smo vezali drugu pobjedu, spremamo se za utakmicu, imamo još dve utakmice u vrlo kratkom vremenskom periodu. Sledi oporavak, sledi priprema utakmice protiv Slobode i sledeći vikend igramo sa Tamišem u Pančevu. Kažem još jednom čestitam Radničkom koji je bez dva najbolja sigurno igrača. Hajde da kažem najbolja, jedan od najboljih igrača, odigrali dobru utakmicu. Dali nam u Vršcu 92 poena uz fenomenalan šut za 3 poena od 50%. Ali opet kažem čestitam mojim igračima na zasluženoj pobedi i nastavljamo dalje. Vlado, da li ste razmišljali o nadoknađivanju razlike iz meča iz prvog dela sezone u Kragujevcu i da li mislite da to možda ima neku važnost u kreiranju tabele konačno? Koliko se ja sećam, bilo je 25 razlike, jeste, ili 20. 20. Tako nekako. Mi smo i napravili neki dogovor da na kraju treće je bilo 17, međutim, vidjeli ste ubačene trojke, naša neka nedisciplina u napadu, otvore neki šutevi, sigurno je bio i da sam razmišljao o tome, međutim, ja se nadam da će Vršac imati više pobjeda od Radničkog. Hvala lepo. Hvala.